Gostujući u emisiji Boje grada, predsednik opštine Dimitrovgrad Vladica Dimitrov na kraju 2017. istakao je još jednom značaj izgradnje Koridora 10 za ovu opštinu. Posebno važan deo predstavlja izgradnja petlje zapad. Ono što je nama jako bitno i moram kažem i nas brine, a to je petlja Dimitrov zapad, petlja koja svojevremeno nije ni bila planirana u tom prvom planu koridora. Međutim, naknadno smo mi uspjeli nekako da to uguramo u projekat. I petlja Dimitrov zapad koja je krenula tek sada da se radi i gde je rok u stvari za završetak radova 30. jun, jer toliko će u stvari biti tolerisani izvođači od strane Svetske banke kod finansiranja tog projekta. Ja se nadam da ćemo mi ipak uspjeti do 30. juna, obzirom da se ovde radi ne samo o putu, nego se radi o mostu, da ipak izvođač uspe, znači da završi nama važan deo koridora, to je petlja zapad, jer je to deo gde se ulazi u Dimitrovgrad i omogućava, znači, taj jedan tranzitni karakter samog grada. U 2017. godini iz budžeta Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije obezbeđena su sredstva za realizaciju nekoliko značajnih projekata u Dimitrovgradu. Mi imamo, da kažem, rekonstrukciju osnovne škole. Tu je iznos preko 100 miliona dinara, jedno najveće ulaganje uopšte u javni objekat u Dimitrovgradu. Ta škola je sada negde na dve trećine završena, negde krajem januara i početkom februara se očekuje kompletno puštanje u upotrebu čitave zgrade škole. To je, kažem, prvi objekat. Drugi objekat koji je odobren i izabran je izvođač, sklopljeni su ugovori, to je objekat staračkog doma. I bez obzira što se radi o republičkoj ustanovi, nama je to bitno zato što se nalazi na teritoriji opštine Dimitrovgrad, u suštini mi najviše koristimo i najviše koristi imamo od tog staračkog doma. Tu je odobrena kompletna rekonstrukcija, plus će biti u 2018. godini rađena i nadogradnja, povećanje kapaciteta, lift i slično. Dimitrov je dodao da je odobren i dodatni projekat kompletne rekonstrukcije stacionara koji je izgrađen još 1902. godine, kao i potpuna rekonstrukcija gimnazije. Biće rađen i most u Paserovoj ulici i zaštita izvorišta Ivkove vodenice. U Dimitrovgradu je počela i rekonstrukcija Centra za kulturu sredstvima iz IPA programa prekogranične saradnje sa Bugarskom. Kako je dodao Dimitrov, samo za rekonstrukciju sale izdvojeno oko 60 miliona dinara.